svojem savršio i naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebe hranu našu, ti si učinio da su tri mladića i Danilo, hranjeni semenjem u Vavilonu, bili svetlih lica od onih odnegodnih u rastu i životvornim tvojim duhom, sada i uvek ove, vekova. Кероме ми сравнеше, без сравнение се ровчие.